Sa zadovoljstvom da istaknemo da je prošle nedelje održan sastanak gde je doneta konačna odluka o projektima koji će biti finansirani po novom pozivu, gde je grad Pirot dobio jedan projekat za finansiranje. To je projekat razvoj IT-a u prekograničnom sektoru sa partnerom Matematičke gimnazije iz Montane. Vrednost ovog projekta je oko 82.000 evra i on će biti namenjen mladim nezaposlenim ljudima koji će steći obuke iz oblasti IT-a koje je danas u ekspanziji u našoj zemlji. U martu se očekuje potpisivanje ugovora, ubrzo nakon toga i počinje realizacija projekta. Ja moram da kažem da još jedan projekat grada Pirota, to je izgradnja terena sa veštačkom travom, je na takozvanoj rezervi, znači čekamo i njegovo odobrenje, nadamo se pozitivnim rezultatima za neki mjesec, nadamo se da će i taj projekat proći i biti odobren za dalje finansiranje.